Dobar dan. Dobrodošli nazad u naš direktan prenos kongresa. Ja ću sada najaviti našeg sledećeg govornika i nešto malo reći o njemu. To je asistent profesor dr. Stefan Shore. On je redovan profesor u Adelphi univerzitetu i predavač u Steinhardt školi na Njujorškom univerzitetu, kulture, obrazovanja i ljudskog razvoja, fokusirajući se na usklađenje najbolje prakse u podršci autističnim ljudima da vode ispunjene i produktivne živote. Stefan Shore je jedan od najpoznatijih predavača u Sjedinjenim Američkim Državama na ovu temu i njegova najnovija knjiga koja se zove Koledž za studente sa invaliditetom kombinuje lične priče, istraživanja za promovisanje uspeha u visokom obrazovanju. Inače, Stefan Shore je kao dete još bio dijagnostikovan sa dijagnozom atipičan razvojni poremećaj sa jakom autističnom tendencijom. Bio je totalno neverbalan do svoje 4. godine i uz veliku podršku tada roditelja, nastavnika, danas svoje supruge i drugih, on je jedan uspešan čovek koji daje veliki doprinos ovom društvu. Dr. Stefan Shore, are you there? Are you connected? Profesor Shore, profesore Shore, da li ste povezani, da li se čujemo? Dobar dan i dobrodošli na ovu međunarodnu konferenciju uživo. Čujemo profesora Shore i njegovu prezentaciju koja ima naziv Čula i osetljivost. Insajderski pogled na senzorne probleme i razvoj je jednostavno promenljivih rešenja. Senzorni problemi su značajni deo autističnog spektra i različitih stanja koje uključuju senzorno procesuiranje. Da počnemo. Malo ću reći o sebi. Moja žena je rekla da kao beba sam izgledao dosta čudno. I sa 18 meseci mi je eksplodirala ta skrivena bomba autistička, izgubio sam mogućnost komunikacije, imao sam tantrume, povukao sam se u sebe. U ono vreme nismo toliko znali o autizmu, odakle koje su uzroci autizma, šta možemo da učinimo povodom toga, koje su misterije autizma i tako dalje. Sada više razgovaramo o tome šta možemo da učinimo sa autizmom, sa ljudima koji pripadaju tom spektru i kad pomognemo tim pojedincima da vode produktivne živote i da pripadnu društvu na produktivan način. Malo je bilo poznato o autizmu u ono vreme. Mojim roditeljima je trebala godina dana da nađu pravo mesto za dijagnozu i lekari su rekli da nisu videli tako dete i preporučili su institucionalizaciju. Na svu sreću, moji roditelji se nisu složili sa tim i ubedili su školu da im da godinu dana i u toku te godine dana moji roditelji su radili sa mnom i premenili ono što nazivamo danas intenzivnom kućnom obukom. Pokrete, imitacija, druženje, razvoj. Oni su radili ono što se danas, o čemu se piše u istraživanjima. Razvoj odnosa, intervencija, terminologiju koju koristim je koja je terminologija današnjice. U ono vreme moji roditelji su samo pokušali da dopru do svog deteta na način na koji su najbolje umeli. I čak i senzorna integracija je nešto što su oni radili. I moji roditelji su mi pomogli da mi se vrati govor u 4. godini života i mi sada imamo tehnologiju, imamo know-how i znamo gde da nađemo potrebnu izvore literature, da naučimo autistične individue da vode produktivne živote i da žive normalno i da
se ne okrećemo više od zatvorenih vrata i već da otvorimo ta vrata i da shvatimo da autizam ne može da postane, da autizam nije bomba i problem, već da možemo da danas upotrebimo veštine, sposobnosti, znanja autističnih individua i iskoristimo ih u društvu kao nešto što je društvu potrebno i omogućiti im zapošljavanje, što se dogodilo i u mom slučaju, postao sam međunarodni ekspert na tu temu. U 4. godini života govor je počeo da mi se vraća, mogućnost govora. Ponovo sam ispitan, dijagnoza psihoze je odbačena, pa mi se smanjila na neurotičnost. U ovom uzrastu roditelji su mi pomogli da koristim razne alate i da otvaram sat i da rastavljam i da sastavljam te časovnike i imao sam sposobnost motorne kontrole da rastavim časovnik. Ali kako je to bilo moguće da radim tako precizne zadatke i da istovremeno da u školi nisam mogao da imam dovoljno izvedbu da pišem, da prepisujem ono što piše na tabli i na kraju časa ja bi sam uspeo samo da prepišem par reči dok bi svi otišli na mali ili veliki odmor. Zašto je to tako? Možda sam ja koristio druge delove mozga ili iz nekog drugog razloga, mi to ne znamo, ali ovo je ono što znamo da je ovo samo jedan od mnogih primera kako postoje oštre linije demarkacije između mogućnosti koje autistični individue mogu imati i drugih koje nemaju na čitavom spektru Austriga. Ono što je važno, jedna važna oblast, diagnostičko-statistički priručnik je to priznao 2013. godine, DSM je prisustvo poremećaja senzorne obrade, PSO, nas koji pripadamo nekom delu autističnog spektra. I moji roditelji su primetili da mogu da rastavljam satove i umesto da gledaju na zatvorena vrata poremećaja i problema, oni su gledali otvorena vrata sposobnosti i davali su mi razne sprave da rastavljam i da ih sastavljam. Hajde da pogledamo koji su izazovi senzorne obrade. Kada ja držimo predavanje uživo, ja uključujem publiku u aktivnost preopterećenja senzorne obrade. I onda jedna osoba čita, svi učestvuju u interaktivno malim predavanjima uživo i jedna osoba radi nešto, osoba broj 3 uzima knjigu, bilo koju knjigu, naslanja se na osobu 1 i čita glasno, osoba broj 4 potapše osobu 1 po leđima, osoba 5 običnim glasom čita odeljak osobi 1 i hajde da pogledamo kako ovo izgleda, ova vežba senzornog preopterećenja.
pre koliko godina ovaj sad pita gospodin šta je pročitao iz ove knjige, koliko ima meduza koje ona nije čula, ko je glavni predator meduze. Šta mislite o dnevnim migracijama meduza? Prosto ispituje šta je čitao. I kao što smo videli ovde osobu koja igra ulogu autistične osobe, totalno preopterećenja senzornim inputom i na kraju joj se postavljaju pitanja i vezana za tekst. I to se u stvari dešava autističnim osobama koje imaju probleme čulnog opažanja u školi, kod kuće, u zajednici i na radnom mestu. I ono što mi trebamo učiniti da prepoznamo da postoje senzorni problemi i čulni problemi i da razvijemo strategije kako možemo da implementiramo podršku ovom pojedincu. Šta je poremećaj senzorne obrade, PSO? Imamo jedan video snimak iz Kanade koji nam dosta slikovito objašnjava o čemu je reč. Neka deca samo stalno skaču, ne mogu da budu mirna, druga deca su nekoordinisana, druga deca jedu puno nezdrave hrane, škola je misteriozno mesto koje nema smisla. Ukoliko je ovo vaš slučaj, možda imate poremećaj senzorne obrade. Ja ću ga objasniti ovde. Vaše čulo ima 7 čula. Vid, sluh, dodir kože, ukus u ustima i miris u nosu. I takođe postoje 2 čula pokreta, mišića i čulo ravnoteže, vestibularno čulo. Poremećaj senzorne obrade, ove čula ne komuniciraju dobro sa vašim mozgom i razmišljajte o mozgu kao o putevima komunikacije informacija sa mozgom. I ovi putevi trebaju da budu kao autoputevi koji da brzo protiču informaciju. Ukoliko vaši senzorni, čulni, nervni putevi su opterećeni, taj protok informacija ne teče, ukoliko je zvuk preglasan, vi ne možete dobro da čujete stvari. Ukoliko je zvuk pre tih, vi nećete dobiti senzaciju uopšte, uvek ćete hteti još. Neka deca prevaziđu ove probleme kako odrastaju, drugima je neophodna pomoć. Pomoć je uglavnom u vidu behavioralne terapije, radne terapije. Radna terapija pomaže da se izgrade veze između vaših čula i vašeg mozga. Što vi češće to radite, sve bolje prolaze informacije, poput asfaltiranja putenjava. Da bi obratili pažnju i omogućavam da bolje obratite pažnju, da konzumirate hranu, da vam je udobno prilikom pokreta. I za to je neophodno vreme. Takođe i sa domaćim zadatkom. I što više radite na tome, postajete sve bolji. Eto, jedan kratak video koji nam ilustruje šta je u stvari poremećaj senzorne obrade i govori o nervnim putevima kojim čulna utisci idu do centralnog sistema. I senzorna obrada, čulna obrada je većina posla centralnog nervnog sistema. Informacije iz prirodne okoline, obrada podataka iz okoline i osmišljavanje istih, činjenje ih smišljenim. Većinom vremena funkcioniše centralni nervni sistem i imamo smisao od naše okoline koju opažamo. Međutim, ponekad to ne funkcioniše i tada dolazimo do poremećaja senzorne obrade. Poremećaj senzorne obrade je nemogućnost da se procesuiraju informacije koje su opažene putem čula. I
ono što je važno imati na umu je da je ovaj problem u suštini, u svojoj biti neurološki. Znači, uši, oči, koža, čula rade sama savršeno, ali proces transmisije tih informacija do centralnog dela centralnog sistema je u pitanju. Ili je problem hipersenzitivizacije ili hiposenzitivizacije ili fluidno menjanje alteracija između hiposenzitivizacije i hipersenzitivizacije. I da vidimo šta radi terapeut radi kada su u pitanju čula. Čula su podeljena na spoljna i unutrašnja čula. Spoljna čula su dodir, miris, ukus, vid i sluh. To smo učili u osnovnoj školi. Onda imamo unutrašnja čula koji su, uključuju vestibularno čulo, unutrašnje uvo kojima određujemo ravnotežu, propriocepcija nam govori o motornim pokretima tela. Imamo unutrašnje čulo, interocepcija koja su unutrašnja čula koja nam govore o informacije da li smo dovoljno jeli ili da li kad smo zaljubljeni imamo leptiriće u stomaku ili doživljamo tremu. To je sve informacije koje dolaze od strane interoceptora. I često deca sa autističkog spektra ne mogu da odrede kada treba da idu u toalet, ali prosto nisu u stanju da dobiju informaciju da je vreme da se ide u toalet i da se obavi nužda. Ta informacija ne dolazi do mozga i predstavlja izazove svakodnevnom životu. I da se vratimo na propriocepciju, ona nam govori o položaju naših delova tela u prostoru, koje nam omogućava pravilno opažanje ovoga da izvršavamo svakodnevne zadatke, dodirivanje, da ohvatimo stolicu, na primer. Mi ne razmišljamo o tome, zato što imamo vrlo jasnu indikaciju gde naše telo se nalazi u sredini, gde završa naše telo i gde počinje sredina. Kod autističnih individua ta granica nije toliko jasna. I oni zbog toga nisu u stanju da ponekad motorne funkcije obavljaju. I to nam sve pomaže da ispunjavamo određene zadatke. Na primer, for me to focus on just how hard to hold the pen or pencil and how far to move. Olovku, to dosta mi treba da se koncentrišem, koliko treba da držim olovku, kako i ta koncentracija te mehanike, fine motorike, koliko je ostalo za kreativni aspekt onda. Sada se pomeramo ka spoljnim osjećajima koji su zajednički problem za sve ljude sa autizmom, na primjer svetla, strobno svetlo, to je trepćuće svetlo, ali ne biste bili veoma produktivni ukoliko biste ceo dan proveli u sobi sa trepćućim svetlom. Šišanje. Mnogi autistični ljudi imaju problema sa šišanjem. I to nije bio problem ni za mene, ni lagani dodir, ni zujanje mašine, već gde svaka vlas kose malo bude povučena i to mene je prosto bolelo. Drugi aspekti sensornih problema, na primjer satovi koji otkucavaju, neki vole te zvukove, a kod mene odlače pažnju. I kao rezultat toga ne mogu da se koncentrišem ni na šta drugo. Ti satovi ako su u sobi sa mnom, prvo što se desi je da ja izvadim baterije iz svih tih satova. Moja žena i ja imamo takav sat koja služi za vežbu, ali ako to koristi, ona iznese, ja ili izvadim baterije ili sakrijem pod kaučom. Ona posle traži sat, iznervirana, pa ispod sofe je, zar ne drže svi ti ljudi tu svoj sat. Sada, nakon određenog vremena, moja žena zna gde je, ako ne može da ga nađe. To su ta unutrašnja i spoljašnja čula. Za mene, ja sam hiposenzitivan, to jest da ja tražim senzorne stimulacije
da prosto provedem ceo dan na roller coasteru, a sad kao odrastao sam hipersensitivan donekle, jer pričam na konferencijama o autizmu, jer prosto to zahteva da letim avionom. Za par dana ću biti na avionu do Švajcarske da pričam na konferenciji tamo. I ja ću uživati u sensornom pridodatku i na stimulaciji. Ako prođe i kroz, malo drmanja kroz vazduh, meni to prija. Ja volim roller coaster vožnje, tako da sve to meni prija. Kada se to desi, pogledam krila aviona, gledam kako se krila kreću gore-dole i razlog zašto se krila kreću gore-dole tokom turbulencije je zato što su avioni autistični i oni, uživaju u letenju kroz vazduh. Uzimam u obzir senzorne probleme, pogledajmo par videa. Jedan ima veze sa, svetlima. Ja sam Steven Shore i imam kratku poruku o senzornim problemima. Jedan zajednički senzorni problem za nas na spektru autizma je probleme sa svetlima, to jest svetla koja izgledaju kao da su u konzervi od kafe. Na plafonu oni sivaju na dole i stvaraju bolnu senzaciju u očima. I to je jedan od razloga zašto mnogi ljudi na spektru autizma da nose kapu, to je kačket, pod fluorescentnim svetlima ili pod svetlima koje su na dole. Ova kapa, to je ovaj kačket je odličan deo. Mnogi misle da je modni detalj i donekle jeste, podržavam svoj univerzitet, ali u stvari je način da meni bude udobnije zbog svetala, jer kao da gledam u jako svetlo, kao da gledam u reflektor, ukoliko nemam ovaj kačket. Kažite mi šta je Asperger autizam za vas danas? Danas je, za mene znači drugačiji način postojanja. Ne baš poremećaj postojanja, već samo drugačiji način postojanja. Kako drugačije? Pa, na primjer, deo spektra autizma podrazumeva senzorne probleme, senzorne osetljivosti. Ja sam, senzitivniji na određene zvukove, na primjer, i taktilne stimulanse, zvučne stimulanse, svetlosne stimulanse, što znači da moram da nosim širu odeću nasuprot užu odeću. Zašto? Zato što je osjećaj previše jak. Ako nosim usku odeću. Znači da, na primjer, ako imam bradu, mogu da se obrijem male delove mog lica, jer brijenje osjećam kao da šmirglom prelazim preko kože. Tako mislim drugačiji način. Tako, u stvari, sam teo da prenesem da je to drugačiji način postojanja. Našao sam način da se prilagodim i da prilagodim sredinu svojim potrebama. Dokle god ne mora da se oblačim kao računovođa, bankar ili slično, sve će biti u redu. Što dovodi do sledeće teme, samo stimulatorno ponašanje, zvanična definicija je repetitivno nefunkcionalno ponašanje. Način na koji držim svoje predavanja je podržavanje autističnih osoba u obrazovanju, dajem prezentacije. Vidim ljude u samoj publici koji imaju baš takav način ponašanja. Poskakivanje nogom, okretanje kose, griženje krajolovke, žvrljanje. I ukoliko ovo dovedete na pažnju ljudima, oni će se malo zamisliti, pa dobro, pomaže mi da se koncentrišem. I to je upravo to. Ukoliko od toga odstupamo, to jest samo regulišemo se, onda gledamo na to kao način te osobe, autistične ili ne, da održi maksimalni nivo stimulansa mozga da bi držao pažnju. Neki ljudi su možda nervozni
i ponavljajući repetitivna kretanja im pomažu da se umire, nekima čak i da se uspavaju. Ponašanja koje sam već napomenuo su veoma tipična samoregulatorna ponašanja. Autistične osobe, kod autističnih osoba, ali pošto smo disregulativni kao osobe, samoregulacija je mnogo veća, što može dovesti do određenih aktivnosti, kao najtipičnije, mlataranje rukama. Da li ima nešto pogrešno oko mlataranja rukama? Gledate kviz kao što je The Price is Right, oni skaču, vrište, skaču gore dole, trče, vrište i mlataraju rukama sve u isto vreme. Ta osoba verovatno nije autistična, ali, na primer, ako mlataranje rukama je ometajuće u okviru učionice, tako što kažemo učeniku da spusti ruke, da ruke miruju, to neće baš upaliti. Ima potrebu i ta potreba mora biti postignuta, da li se nama svidelo ili ne. I šta umesto toga treba da uradimo je da odemo do tog učenika, da dam mu lopticu za smirivanje anksioznosti i da stiska tu lopticu. I dalje dozvoljavamo toj osobi da dostigne svoje senzorne regulatorne potrebe. Neke od drugih strategija, na primjer za učenike koji imaju nemirne noge, to jest dati preko prednjih delova stolice neku gumenu liniju, da prosto to se može okupati, čak može da se da da se stavi ispod stola velcro traka, to je čičak traka, i da prosto ima senzorni input. Nekad, ako znate neke osobe sa ovim vrstama karakteristika, onda možda imaju manje senzorne nepogodnosti i potrebe. Autistične osobe nisu jedini koji imaju senzorne probleme. Možete imati senzorne probleme, a da niste autistični. Dosta vas je autistično, koje je autistično, imate senzorne probleme. Neke od drugih senzornih poduhvata i problema je kada osetimo ovu vrstu senzornog overloada, to jest preteranog stimulansa senzornih organa, je vrsta posttraumatskog sindroma za osobu na spektru autizma. Hajde da se zamislimo šta je stvar koja prouzrokuje veliki strah kod autistične osobe i šta možemo da uradimo povodom toga. Često nismo svesni stvari koje predstavljaju preveliku zahtev za osobu sa specijalnim potrebama. Imamo dosta toga da istražujemo, ne smemo da kontrolišemo, nego da sredinu kontrolišemo, da prosto njihovo iskustvo bude bolje dok ne vide naše doktore. Vidiš, sve u redu, sve u redu. Kako ste? Kako si? Kako si? Znaš šta? Doktor će biti uskoro spreman da te vidi. Hoćeš sa mnom? Imaš fenomenalnu sobu u kojoj možeš da sediš. Odlično, odlično. Jedno dete možda voli zvuk balona koji puca,
dok za drugo dete taj zvuk može biti previše za njih. Ono što mi možemo da učinimo je da pogledamo drugačije senzorne sisteme kod drugačije dece. Moramo biti svesni da je svako dete drugačije, pogotovo dete koje je autistično ili bilo gde na spektru autizma. Svako dete će se drugačije ponašati, neka deca će preterano odreagovati, čak i preosjećati strah za balon u sobi. To je za njih bučno, nepoznato i oni to ne rade kao ponašanje, nego kao strah, kao anksioznost, kao odgovor na neko prethodno iskustvo. Još jedan aspekt našeg senzornog sistema je da često imamo pre i post iskustvo. Mnogi od nas ignorišu to, ali oni koji ne ignorišu dobijemo punu snagu nad sobom. Naprimer, možemo da gledamo TV sa svim stanicama odjednom uključenim, osim samo jednu stanicu. Balon. Mnogi ljudi ne vole balone, autistični ili neautistični, zbog mogućnosti da baš onako pukne, da napravi tu buku. Još jedan aspekt senzornih prepreka je foreground, background, to jest slika u pozadini i slika pred nama. Zvukovi koji bi trebalo da budu pred nama i zvukovi koje ne bismo trebali da čujemo. Naprimjer, šta se dešava neurološki je da senzorno procesuiranje svih informacija, osim mirisa, dolazi kroz moždanu koru, to jest osnovni deo mozga. U ovom trenutku mozak pravi odluku da li je ova informacija bitna ili nije, i mozak ima određeni filter koji isfiltrira određenu količinu senzornog ubacivanja informacija. 75% senzornih informacija se odbacuje. Samo dobijamo 25% onoga što se dešava u našoj okolini. A za one ljude koji imaju filtere, koji nisu toliko dobri i puštaju više informacije, to može da prouzrokuje senzorni overload, to jest prezasićenje senzornih receptora. Na početku ove prezentacije sam napomenuo da su njeni senzorni filteri bili preopterećeni, to jest ona je tek isfiltrirala 50%. A šta je sa onim osobama koji primaju 50% ili pak više? Šta je sa tih 25%? Tih 25% dolazi od retikularnog aktivacionog sistema do talamusa i do limbičnog sistema. I tu se u stvari određuje da li je to opasno ili nije opasno. Ukoliko je opasno, onda dobijete odgovor straha. Fight or flight, beg ili borba. Ovde se ti refleksi dešavaju. Iako se svi ti odgovori dešavaju, oni se dešavaju pre nego što ste vi svesni da se dešavaju. Naprimjer, kada dodirnete vrelu ringlu, odskočite pre nego što uopšte svesni šta se dešava. Doktor kada vam kucne o koleno da vidi da li imate refleks, vi ne možete taj refleks kontrolisati. I dešava se pre nego što ste uopšte svesni da se desio taj senzorni događaj. Ovo morate imati na umu ukoliko imate procesuiranje za senzorno obrađivanje kod autističnih osoba, jer podsvesni deo mozga je aktivan pre nego što je osoba svesna uopšte šta se dešava i šta se desilo. Za sve ostale informacije koje ne predstavljaju opasnost, tu se stvaraju sećanja i gde se dalje procesuiranje može dogoditi. Još jedna informacija o senzornoj integraciji. Iako ste zainteresovani i o muzici, Rita Berger ima ovu divnu knjigu koja pokriva obe teme. Hajde da pogledamo primer. Kit koji uključuje i isključuje svetlo. Dok je na času, Kit vrlo često isključi svetlo. Kad ga pitamo zašto to radi, on odgovara ne voli svetla. Pa zašto Kit ovo radi? I šta se može povodom toga učiniti? Ono što moramo uzeti u obzir je da Kit ima senzitivnost ka fluorescentnim svetlima.
percepira ih kao trepćuća svetla po ceo dan dok sedi na času, ili ipak ima senzitivnost na određenim svetlima koja svetle sa plafona. To je kao da gleda u reflektor i nikom se drugom ne bi svidelo u stvari taj osjećaj. Nešto, u tom slučaju nešto kao može se učiniti da nose, na primjer, kačket ili da se pomeri kit u drugu oblast gde ima manje svetla, ili ipak može se i izvrnuti i odvrnuti neonsko svetlo iznad njegove glave. Ovo je moguće objašnjenje za ovo ponašanje koje predstavlja izazov, isključivanje svetla. Nije svo iskustvo problematično. Na primjer, možemo pomoći u svim tim situacijama kroz sredinu. Sve više se razvija tokom vremena. Ovo je dobar početak da naučimo više o sensornom procesuiranju i strategijama koje možemo upotrebiti da bismo pružili podršku individuama sa ovim izazovima. Robert, ovo se dešavalo u školi sa autističnom decom u kojoj sam učio. Sa Robertom, kod Roberta, kad uđe u salu za fizičko, razgleda okolo, složi neku facu i ispovraća se na pod. Ovo je bilo loše ponašanje sa njegove strane. Robert bi naterala bi Roberta da očisti sve to dok ne ode u kazneni prostor. Ono što se dešavalo sa Robertom je da je Robert u stvari bio veoma manipulativan i da je sebe naučio da se ispovraća u sali za fizičko. Međutim, mislim da postoji drugo objašnjenje. Ako se zamislimo o fizičkom obrazovanju, pogotovo u osnovnoj školi, nije baš najdivnije iskustvo, čak i za nas koji nismo na autističnom spektru autizma. Često smrde, često ga maltretiraju tamo, možda ga posljednjeg odabiraju za neki tim za sport i dobija prosto anksiozne napade i onda povraća. Kako možemo prići tom problemu? Možda da razgovaramo sa Robertom, da vidimo da li on ima neke poteškoće zaista u tome i onda da smislimo neki plan. Roberte, mora svako da vežba, mora da idemo u salu za fizičko, ali ja ću biti tu blizu. Ali, evo, a kad tebi bude dosta, samo dođi do mene, idemo napolje i prosto nešto drugo ćemo raditi umesto fizičke aktivnosti. U ovoj situaciji Robert zna da ima beg, da ako mu zatreba, i to će mu smanjiti anksioznost, a kada se smanji anksioznost, funkcionalnost se povećava i možda čak i više vremena provede na fizičkom. Ako ne može uopšte da podnese, nađemo nešto drugo da radi. Ovo je vrlo slično situaciji koju sam ja imao na fizičkom vaspitanju. Nisam voleo fizičko vaspitanje. Ovo je bilo u osnovnoj školi. Primetio sam jednog dana da postoji poster na zidu koji je pisao klub od 100 milja. Ako trčite oko škole 100 puta, to je kraj semestra i dobijate nagradu. Jednog dana sam pitao nastavnika fizičkog, pitam se da li bih ja mogao da radim na klubu 100 milja. Što da ne, pokušaj, je odgovorio. Onda mogao sam to da radim u svojoj običnoj odeći, a ne u odeći za fizičko, što znači nisam morao da idem u slačionicu, gde ima isto neprijatnosti. Slične stvari se dešavaju i u ženskoj slačionici, koje su na spektru autizma. Bilo je interesantno da, kada sam pitao nastavnika fizičkog da li smem ovaj alternativni način da pristupim svom fizičkom vaspitanju, nije bilo nikakvog sastanka tima, zvao roditelje ili pitao mog razrednog, samo je intuitivno znao i shvatio da mi treba fizičko vaspitanje, ali na drugi način.
I on je rekao u redu. I nije toliko razmišljao o tome, to je više bilo osjećaj. I to je ono što treba da bismo podržali ljude na spektru autizma, da shvatimo koje su prepreke sa kojima se susrećemo i koje su moguća rešenja za to. Kako da procenimo sensorne probleme? Hajde da pogledamo sensorni profil Vini Dana i Katane Brown. Ovo je jedan od osnovnih procena. Fokusira se na... I ovde vidimo taj test koji procenjuje senzorne probleme. To je test koji ima 10 stranica koje procenjuje različite probleme senzorne obrade. Šta čini ova procena? On procenjuje procese u okviru 6 različitih oblasti. I to je procena na osnovu upitnika. I svako ko razume taj upitnik može da sam da ga popuni ili ukoliko ne razume može neko umesto njih da popuni. I na osnovu tog upitnika formiraju se rezultati u smislu postignuća. Kako to funkcioniše? Odgovorite na određeni broj pitanja na Likardovoj skali i koje se kasnije po ključu ocenjuju, koji se vidi ovde na poslednjoj strani. Onda kad ove brojeve stavite u ovu tabelu, vidite, prosečna osoba će biti u centru kvadrata, dok ukoliko postoje poteškoće u senzornoj obradi, naginjaće rezultati ka uglovima ovog kvadrata. Postoje 4 ovde oblasti koje se mere: registracija, opažanje, 4 oblasti koje se ispituju, koliko informacija i postoje u inputu nervnog sistema, koliki je senzorni input, koji su pragovi opažanja, da li je visok prag opažanja, nizak, ukoliko je difuzan prag opažanja, slikovito da kažem, puno može da upadne neželjenih informacija. I onda osoba nije, ili je previše svesna svoje okoline ili premalo je svesna svoje okoline. Onda da li osoba aktivno traži informacije, kao što sam ja, kao što je bio slučaj sa mnom, u smislu proprioceptivne vestibularnih informacija, i različiti senzori imaju različite odgovore. Auditivni i vizuelni sektori su bili u ovom slučaju u redu. U tom slučaju i na taj način možete bolje razumeti individu, konkretnu pojedinca, i odgovoriti na zahteve njihovih senzornih izazova. Ovde imamo jednu studiju slučaja, Jerry. Jerry je bio 8. razred i dogodila se jedna tuča u školi sa drugaricom jednom i onda posmatrate šta se dogodilo. I ono što vidimo na ovoj studiji slučaja, Jerry je, ogrebala ga je drugarica i zašto je, Jerry je u stvari žensko, Jerry je preterano odreagovala jer je taktilno bila osetljiva ili preosetljiva. I ovo je, govorimo o detetu koga ako potapšete po ramenu, ono se iznenadi. I ono će da se okrene i da na neki način simbolično obriše tu senzaciju gde ste je dodirnuli.
I kad razmišljamo o Jerry i ona kada udara druge studente, to nije nešto dobro, u drugi učenik to nešto nije dobro, to nije lepo ponašanje. I ovde primećujemo čitavu jednu grupu društvenog ponašanja, vizuelnog opažanja, komunikacije, razumevanja. Ne treba udariti druge učenike ako te sad potapšu ili te okrznu. Ali važno je shvatiti da ono što se dešava je da Jerry centralni nervni sistem drugačije procesuira ove informacije i senzorno preopterećenje njoj govori da je taj učenik koji je prošao pored nje udario. I na primjer, ukoliko idete autobusom i idete na posao i neko vas udari, vi verovatno možda ćete da mu uzvratite bez da shvatite šta se dogodilo, ali evo šta se dogodilo u slučaju naše učenice. Ono što treba da uradimo da edukujemo Jerry, da shvati da je osetljiva na dodir i da ne treba da udara ljude i da to je situacija kada treba da se nauči to ponašanje i ukoliko je gužva u jednom hodniku, treba da pusti ljude da prođe gužva i onda da ide kad se smanji frekvencija đaka u tom hodniku. Kad sam imao 13 godina u srednjoj školi, u to vreme, bilo mi je lakše jer sam mogao da se uključim u moje naročito interesovanja za muziku, da se priključim jednom muzičkom bendu, jednoj muzičkoj grupi gde sam mogao da razvijam i socijalne interakcije i takođe sam mogao da kasnije dajem časove muzike individuama sa autističnog spektra. I ja sam bio srećan svirajući, uključen sam bio u grupu i želeo sam da naučim da sviram sve instrumente i satima sam provodio rastavljajući čak instrumente, kao i one satove, dok nisam naučio koji su svi sastavni delovi instrumenta. Ja sam naučio i da rastavljam i da sviram jedno 15 instrumenta. I to je bilo ključno za moj interes za studiranje, kasnije za studiranje i želeo sam da studiram muzičku akademiju i to sam i uradio. I od mojih osnovnih studija pa sve do doktorskih studija sam bio zainteresovan u muziku i te kasnije sam se zainteresovao za autizam i doktorirao sam na temu obrazovanja osoba sa posebnim potrebama. Muzika je, primetit ćete, dosta jedna senzorna vrsta aktivnosti. I ja koji sam svirao bubnjeve, iza mene su bile trube koje su mi bile previše glasne. Niko nije razmišljao o senzornim problemima. I često nastavnici ne razmišljaju zašto deca neka beže sa časova muzičkog i sa proba jazz bendova i misle pogrešno da učenik ne voli direktora škole, profesora, njegove prijatelje iz razreda. Međutim, jednostavno je muzika preglasna. Često profesori ne razmišljaju o čulnim senzornim problemima i na to treba obratiti više pažnje. I sada ovde govorimo o senzornom preopterećenju čulnim informacijama i da vidimo šta se dešava u zajednici, u jednoj gradskoj sredini da može prouzrokovati čulno preopterećenje, senzorno preopterećenje.
Sve ove zvukove koje uzimamo zdravo za gotovo mogu da stvore prosto preopterećenje senzorno, bilo autistični ili neautistični. I važno je da budemo svesni da sve ove moguće okidače, senzorne okidače, vidimo i u školi i u svakodnevnici. Senzorni problemi se razvijaju dalje u odraslom dobu i evo par primjera gde učenici u relativno tihom okruženju polažu test. Ali zapravo koliko je tiha ta sredina i koje mogućnosti možemo sprovesti da im olakšamo sve to. Ovaj ispit je vrlo bitan za vašu ocenu. Preporučujem vam da shvatite vrlo ozbiljno. Izvinjavam se. Neko se nije očistio jutros, to jest nije oprao jutros. Čista sam. Ok, ljudi, imate sat vremena da završite ovaj ispit, možete sada početi. Daryl, ajde iskuliraj. Ajde, smiri se malo. Pa, nervni slom u relativno tihoj sredini. Zato moramo biti svesni osetljivosti koje pojedinci na spektru autizma sa kojima se suočavaju. Radi obrazovanja, određene stvari koje možemo uraditi jeste da neku tihu prostoriju ili tihu sredinu obezbedimo da mogu polagati ispit. Ali takođe moramo i uzeti u obzir u smislu senzornih prepreka sa ljudima na spektru autizma. Biće predstavljeno u sledećoj prezentaciji je u smislu socijalnih odnosa kako prelaze u
odrasla doba. Prosto higijena, intimni odnosi, romantični odnosi, sve higijena je veoma velika prepreka za ljude sa autizmom. Naprimjer, kao ako se tuširaju je kao da stoji ispod kiše metaka, neki ne mogu da koriste sapun, to je sapun bez mirisa mogu jedino, a nekima treba baš sa jakim mirisom sapun. Tako da imaju osjećaj da su se zapravo oprali. Zaposlenje svi mora da radimo da bismo preživeli i važno je da obratimo pažnju na sensorne razlike u smislu zaposlenja. Znam osobu koja je dosta bila pogođena i trebalo je dosta pomoći i to je bilo sprovedeno tako što je radio u perionici veša po ceo dan i mogao je da sklapa veš brže nego bilo ko drugo. I voleo je taj posao. I ima sensorni input, to jest dobio je senzorne stimulanse koje su mu trebali. Takođe, imao je jake vizualno-motorne sposobnosti. Da li možemo to nekako primeniti u nekim situacijama? Za mene je bio odlazak na koledž, utopija sa prijateljima, gde sam mogao da vozim biciklu u ponoć, mogao sam da nađem nekog podjednako čudnog, tu sam sreo svoju ženu i mi smo u braku već 31 godinu. Ako želite da saznate njen deo kako je za ljude sa autizmom na spektru, pročitajte njenu knjigu, koja je ovde sada trenutno predstavljena. Ima dosta situacija gde su ljudi sa autizmom bolje uklopljeni tokom godina, čak moramo pričati o tome bez prestanka. Socijalna interakcija između ljudi u okviru te zajednice može pomoći. Neki ljudi to misle da je univerzitet, gde ljudi gde nisu dijagnostifikovani mogu, sa profesorima se naći. Hvala vam svima puno na učešću i sa svim svom trudu koji vi ulažete da pomognete ljudima na spektru, da bi ostvarili svoj život i ispunili ga, a ne da oni da budu pravilo, a ne izuzetak. Neko je upravo objavio pitanje kako da testiramo neverbalno autističnu decu, da objasnimo detetu da neka ponašanja nisu prihvatljiva u javnosti ili u grupi. To je vrlo dobro pitanje. Stvarno je pitanje posmatranja i promatranja. Imati kvalifikovan okupacionog terapeuta je dosta bitno u ovoj situaciji, da razume ljude na spektru, jer ljudi na spektru ponekad ne pričaju, ali imaju drugi način za komunikaciju i često samo posmatranje, formalno ili informalno, će vas usmeriti šta ta osoba preferira u smislu sensornih stimulansa i u drugim stvarima. Ponašanja ponekad moramo da preusmerimo. Ukoliko ima ponašanje koje je samo regulatorno ponašanje ili STEAM ponašanje koje ometa u nekim situacijama, možemo li naći drugo mesto da se to ponašanje sprovede? Može li se naći zamena da razumemo da je to regulatorna potreba da se reguliše ka gore, ka dole, ili da li može nešto ta osoba drugo da radi da bi postigla tu potrebu. I mislim da je vreme za sledeću prezentaciju. Da, hvala vam puno na ovoj fenomenalnoj, inspirativnoj prezentaciji. Ja sam upravo postavila ovo pitanje od osobe koja je gledala zapravo ovu prezentaciju.